Vladimir Terzić, Dušane, opameti se čoveče, to je tako dosadan tweet, izjavi da ćete za mesec dana vratiti Kosovo, da vidiš onda kako će riba da trza. Pa ja mislim da je neodgovornih izjava dosta u ovoj zemlji za 27 godina, tako ja bi se ipak držao nečega što je ovako trezveno, ali razumno i izvodljivo. Naturlih, da li je Dušan Pavlović normalan? Ponekad jeste. Dušan, neki moj imenjak, kaže, Dušane, pa čoveče, gde ćeš sa cinkarom? Preuzmi stranku pod hitno, inače od vas ništa. Cinkaroši nikad nisu bili vođe niti će. Ne znam zaista na što se odnose ovaj tweet, tako da ne bih komentarisao. Anti-establishment, gde su i šta rade bahati Dušan Pavlović i Madame Poirot? Takođe ne bih znao tačno da odgonetnem na što se bahatost odnosi. Mi smo dobro i zdravo smo. Ćutanje je zlato. Vi radite za Aleksandra Vučića i nije vam prvi put ovog puta ispod žita. Pa da, bili smo u vladi kod Aleksandra Vučića, onda smo izašli, iako smo mogli da ostanemo tamo i sad ponovo radimo za njega. Ani Harc, cisuram ako sam dobro pročito. Inače, gospodin Dušan Pavlović mi deluje kao pristojan čovek, čak sam potpisao neku peticiju kada su na Banjičkoj pijaci prikupljali potpise za Voždovac. Nadam se da nema veze sa ovim što radi Radulović. Pa ima veze i tu peticiju koju ste potpisali takođe podržava i Saša Radulović. Dakle, naši stavovi su jako, jako slični po ogromnom broju pitanja. Panter 65. Vama, to jest tebi, je krivo problem što ne možete da zapošljavate ljude uopšte jer nemate uslove, nemate odakle da ponudite, proradila ti odgovornost sujeta propali muzičaru. Verujte, nije mi krivo što ne mogu da zapošljavam koristeći državni novac, zapravo protiv toga se borim, zato sam i ušao u politiku da bi sprečio druge ljude da to rade. Što se tiče ove propali muzičaru, ja se zaista odavno ne bavim muzikom, tako da možda ovo može i da prođe nekako kao tačno. S.T. Radulo je baš onako solidan jedan lik. Svi skandali PSG kad mu se skupe na gomilu su manji od njegovog poreskog duga ili što, na primjer, Dušan Pavlović glasa za Tomu. Nisam baš razumeo takođe na što se odnosi ovaj tweet, tako da takođe ne bih komentarisao.